Aj, idemo tamo. Dobro. Dobro. Mi smo ovoj prvoj drugovi i takvi su i moji večerašnji gosti i vaši gosti koji mi ću ja u svakom slučaju kada izađu na ovu scenu čestitati 40 godina bavljenja zanimljivog i neobično domaćeg kulturna, ali evo, samo dve tri rečenice. U jednom momentu pojavio se moj u onoj zgradi koja je sada postala problem institucije, s obzirom da ova institucija živi 95 godina i niko ne razume šta se su nam dešava, pa čak i mi koji evo trajimo zajedno sa našim prijateljima, sa vama svima ovde, pojavio se jedan gospodin i rekao, ja sam Dražen, Mladen Dražetić. Pošto smo uvek bili dovoljno maštoviti, kao i svi naši gosti koji su prolazili kroz naše tribine, rekli smo da evo, pravit ćemo, dopustit ćemo vam da napravite prvu tribinu ili jednu od prvih tribina i da se predstavite grad. Ja sam danas zajedno sa mojim direktorom, gospodinom Mirkom Karakašem, presrećna što smo to uradili, jer smo na taj način u stvari pomogli da se desi nešto neobično, nešto nesvetično, nešto novo na Balkanu u tom momentu, a to je dopisno pozorište i sve ono što se za 40 godina dešavalo, o tome ćemo razgovarati kasnije, kada pređemo da pogledamo. Izdržali vaše golemo kućanstvo. Znate što ja rukovodim jednom izdavačkom kuću? O, to zvuči. Koliko zarađujete? Ajde, ajde! Pa, zarađujem 80.000 godišnja, ali drži više 40 dolara. Ja sam išao celom dužinom, Peter, celom dužinom. Pa vi živite u Vili? Ne. Do Vilića sam išao podzemnu železnicu. To je neka od onih stvari, da čovjek mora daleko da skrene sa svog puta, da bi kratak put svoga povratka rešao pravilno. Dobro, prosto ja sam mislio da vi... I na četvrtom spratu najamne tribune. Ta moja soba je smešno mala. 1,5 na 1,5. Jedan zid je napravljen od Heraklita. Da? Ima pokvarene zube. Ima kimono, samo i do kose. I da je do štadi. Ne snimu da mi cim vredno teške. Ima pokvarene zube. Dobro. Onda imamo dva prazna okvira za slike, jedan špil pornografskih igračih karata, onda imam jednu malu želju kašu. I njoj šta? Imam nekoliko obrutaka, kamenčića što sam kao dete donao sa mora. Ovo je pisma iz moje kasa. Vidite ona dva prazna okvira za slike. Pa ne vidim šta bi bilo interesantno, dva prazna okvira za slike. Možda bi za vaše devojke, roditelje možda i... Sa nekim gospodinom Barnekornom u severnim državama Amerike i među Božića i Nove godine primili smo vest da je dobra stara majka ispustila dušu u Albani na severu, a bez duše nikom više nije bila potreba. Šta je ona sada bila? Ali vi se želi da nam kažem šta je bilo za ono što je bilo. Ali moram prvo da kažem neke stvari. Znači, rekao sam, ja živim na četvrtom spratu, a na trećem spratu živi neka žena koja samo plače. Bilo je da idete gore ili dole, ona samo plače, verujte mi. A na drugom spratu, oči, dok dođe iz cene, od juče i preključe, što se nikad neće dogoditi. Ja se poklonim, kaže, draga gospođo, do našeg sledećeg susreta. Ona pokaže ono crno narodnici pokline.
I ovog puta me nije stigao. To se ponavljalo mjesec dana. Ja sam svaki dan donosio po 6 dobro pečenih pljeskavica. Međutim, životinja je stvarno me jurila. Ali tada me nije uhvatila za pantalone. Jer nije mogla da shvati to vrijeme dok sedne da se nasmeje. To mi je bilo dovoljno da pobegnem da me ne uhvati. I onda sam jednostavno rešio da ubijem psa. Ubijete psa? Da. Otišao sam bio čuvar patla ili potomak od onog paščeta što je čuvao pakao. Životinja je preživjela. Jednog dana me čekao u ulazu. Ali nije režala na mene. I mi smo se sporazumeli. Mi smo se gledali 2 sata u oči. Ja mogu duže da gledam u oči psu, nego što pas može da gleda u oči mene. I tako smo se sporazumeli. Vi, Peter, morate s nekim sarađivati. Da. Morate sarađivati sa zidom, sa klozetskom šoljom, sa bubašlabom. I morate s nečim sređivati. Tačno. A sad ću vam pričati šta je bilo u zoološkom vrtu. Recite mi šta je bilo. Ali prije nego što kažem šta je bilo u zoološkom vrtu, dan, tuljani, jelaju i sve ptice krešte, pomaknite se. Gde da se pomogne, nema čovječe u mjesta. Ti normalno. I čuvar lavova je tamo. I baš je počeo da hrani jednoga lavića. Pomaknite se! Pa jel vidite da nemam gde i nemojte sudarati? Jel ovako? Hej! Ma lutam ti, kopile! To nije normalno. Idi s te klupe i ako budeš dobar, ispričat ću ti ostatak priče. A zašto za Boga miloga? Zato što ja tako hoću. Znate, vi ne možete imati sve što hoćete. Možete imati samo deo onoga što želite. To je pravilo, to bi morali znati. Slabo umniče, ti si tu. Aj, prestani. Ti si biljk, ajde, lezi na zemlju. A sad svi slušajte mene. Trpio sam vas celo popodne. Ne celo. Ne celo? Ne. Dobro, dosta. Dugo sam vas trpio. Da. Jeste mi delovali. Delovali se, hoćete s nekim da razgovarate. Dobro postavljaš stvari ekonomično, ali koja je to ono da se izrazi? Ma gadiš mi se i briši odavde. Znate šta? Vi ste skitnice, eto što ste. Zvaću policiju, razumete? Zvaću policiju! A možeš zvati policajca. Ako bi neki doklatarao, tebe bi uhvatio kao čakmotog. Njihova je funkcija da teraju pedere iz parkova. Pominja, zvaću policiju! Policija! Halo, policija! Mi deluješ smiješno. Odrasno čovjek deluje, pol bela dana. Vidite, ova klupa vama ne treba, to je stvarno. O, da, treba. Ovo je klupija, to su veliko zadovoljstva. Svako u nedno popodne, kad sam sam, ovo je usamljeno mjesto, imam pravo na tu klupu. Ja sam na ovoj klupi i ti je više nikad nećeš imati za sebe. Znate šta, ova klupa vama ne treba, to je sigurno. O, da, treba mi. Onda se borite za nju. Onda se borite za nju ako je to vaša klupa. U redu. Ali mi nismo ravnopravni. Evo. Brani sebe. A vi ste mi. Brani svoju klupu. Brani svoje mačke, brani svoje papigice. Ti si u stanju svojoj ženi da napraviš muško dete. To nije stvar muškosti, nego genetike, čoveče. Genetike. Hoću da nestanete. Razumete? Hoću da nestanete! A ti, taj predmet, bit ćemo ravnopravni. Bit ćemo ravno? Da. Ja vas upozoram. Napustite ovu klupu. Ja imam samo za sebe da imam. Molim vas. Uradite to. Šta vam? Peter. Da. Hvala ti. Hvala.
ovako, jedan glumac i jedan reditelj, i onda opet jedan glumac i jedan reditelj su godinama pokušavali da prenesu i vrlo uspešno prenosili na sve one zaljubljenike u pozorište, širili kroz ovakve predstave i predstave sa njima svoje umeće i na druge ljude i širili amaterizam među ljudima koji su u tome naravno uživali. A ja vas sada pozivam da pređemo u onu drugu salu, da tamo nastavimo naše druženje sa njima i razgovor o svemu onome što vam ja naravno nisam rekla, jer su tu još drugi neki naši gosti koji su spremni da kažu sve lepo o njoj dvojici. Izvolite. I pozdravite nas. Ulazim iz Novog Sada, pa me pozvali da ugostam, tako da je, ja znam da svira na trulu, a ovo je jedna specifična trula, dupla. Znači, to dopisno pozorište se u kasnijoj fazi proslavilo, pa su svi mislili da pozorica dramske umetnosti deluje u okviru dopisnog pozorišta, a ne dopisno pozorište u okviru Herget, ona je među 10 osnivača bila i dala veliki doprinos, ona je prvo jedan talentovan glumac i igrala je u 10 naših pozorišnih komada. Dopisno pozorište je jedan sistem koji je se proširio zahvaljujući negde još 75. godine. Jednog dana neko pošalje pismo mesnoj zajednici, kaže da Mladen Dražetin hoće da iskoristi ime mesne zajednice, da uzme novce da prebrede preko granice. Sve šta će biti Mi dođemo u 5 sati na probu nas i za 48 časova cela planeta je znala da se osnao sistem dopisnog pozorišta. Tu pred Miletićem spomenikom mi je sinula ideja da ću stvoriti sistem koji neće zavisiti od mesta, vremena, prostora, ljudi i zemaljskih silnika. Znači, da nikog ništa ne pitam, nego samo da ne živimo kulturu. I onda se jedan dan učlanio, mi to smo instalirali od njegove tetke na tavanu na Telepu, a drugu smo stanicu nelegalnu instalirali u Kožanu kod njegovog oca u kući. To smo, misleće, u jednom tromesečnom seminaru naučio te koordinatore u 186 država kako se radi u dopisnom pozorištu. I mi smo, tokom godina stvorili preko 50.000 mikroteatara širom sveta i 30 grada. I znači, mi smo kroz tu našu infrastrukturu imali još jedan informacijalni centar na esperanto jeziku,
Znači, imali smo 105 kancelarija u svetu, komu govori jezika. Ima jedan Talijan koji govori 30 jezika, a on je govorio 23, živo je ovde kod nas u Novom Sadu. I sada da vam dalje, znači i onda prema tim raznim idejama smo formirali zdravstveni teatar, onda teatar u prirodi smo formirali za manastira Krušedov, tu je pomogao Radovan Laković, tamo smo, što kaže, okupili i seljake i kogod je želeo da sarađuje. To ćete vidjeti i na filmu koja bude kasnije ovde, čak i ćerka od radistema dopisnog pozorišta. Sem toga, recimo, da vam jedan segment humora kažem, mi smo pokrenuli ovde turnir duhovito, sva knjigu Perite deco, ručice, ne bojte se žutice. I mi smo pripremili lutkarsku predstavu i vršili edukaciju te dece u bolnici. Najveći esperantista sveta, Tibor Sekelj. I Tibor Sekelj je rekao jednom na televiziji da kad bi se povezao esperanto i dopisno pozorište, svim teatrima koje smo mi stvorili, u svim mogućim uslovima i nemogućima, i pored ostalom o ratnom teatru koji sam ja posebno bio zainteresovan za taj teatar Republike Srpske i htio sam da budem na mestu gde se to događa. Znači, sve da mi niko ništa ne govori, nego da ja svojim očima da vidim kako se stvara teatr. Pošto sam ja posebno volio teatar partizanske scene koje sam i nastavljao i radio, onda sam direktno sa Ivanom Brenom koji nije mogao danas da dođe, skupa smo išli u ratne područja i gledali kako se stvara teatar u ratnim uslovima. Prvi teatar Republike Srpske, odnosno monodrama, u Hadžićima, tu je u Juli, u romskom naselju Novom Miloševu, kako su oni stvarali teatar, kako su mi napravili prvi teatar u Srbiji, odnosno u Vojvodini. I svi ostalim teatrima. Znači, u toj knjizi koja će izaći, ja mislim, uskoro, bit će o svim ovom što pričamo vam sada i što govorimo, a ja bih, pošto smo krenuli sa anegdotama, pošto je mlade tolike pare dobio i pobjegao preko granice i kupio cipele za to, ali jedna se kasnije bio. Ima jedna anegdota što bih volio da pročita naša Danijela, institutno vreme, kada je udata i saradnicima. To je jedan detalj što bih volio da pročita iz te knjige. Kako su šili kulturu u nemogućem uslovima da bi stigli. Naslov je ovako malo zastrašujući, Ante u mrtvačkom sanduku. Dva neumorna musketara, Vlado Stojanov i Ante Laura, otputovali su mesto Kutjevo u Slavoniji da tamo govore gostovanje svoje pozorišne družine. U Kutjevu su oberučke prihvatili njihov predlog uz uslov da od viših vlasti u Osijeku donesu napismeno da im oni kao viša nadležna institucija odobravaju to gostovanje. Što se tu moglo kad je takav bio adet da gotovo sve odluke nižih moraju aminovati i više kulturne političke vlasti. Kraj puta u Kutjevu musketari iz Novog Sada dugo su stajali i čekali da ih neko primi i poveze do Osijeka. Jedni prolaze pored njih kao mimo turskog groblja, drugim rukom iz prolazećih kola pokazuju da idu tu blizu, a onda odlaze daleko, a i vozila tuda sve ređe nailaze. Ante, kad nas vide ovakve sa dugim bradama, misliće da smo ubijani, povampireni četnici iz Drugog svetskog rata, reče Vlado. Nego idi iza onog žbuna, sakri se i čekaj. Ako se neko zaustavi da me poveze, ti brzo, neprimetno priđi. Neće biti valjda takav nečovek da i tebe ne prijde. Istini za volju, ako je meriti po veličini brade, onda si ti, Ante, sa tvojom bradom do pojasa mnogo veći četnik za razliku od mene. Hrvat. A oni neće dići ruku na svojega, makar i nosio četničku bradu. Do kora. Dobro je, prijatelje, što ti u ovakvim prilikama, što ti napada na um za frkancije, odgovori Ante saputniku i poslušno ode iza naznačenog žbuna. Ne prođe mnogo vremena, na Vladino mahanje rukom stade napadno izduženo crna limuzina.
Autostoper tek tada primeti da je zaustavio mrtvačka kola. Nije znao šta da učini ili kaže, pa je zapitao vozača može li s njim do Osijeka. Ovaj je ljubazno klimnuo glavom u znak odobravanja i pokazao mu rukom da sedne pored njega na slobodno suvozačevo mesto. Ali znate, moj drug Ante mora zajedno sa mnom u Osijek po istom neobložnom poslu. Može li i on s nama? Upita Vlada. Mogao bi, odgovori vozač, svakako, ali nema mesta. Pozadi je samo prazan mrtvački sanduk. Da iz Osijeka nazad povezem jednog mrtvaca, odgovori vozač. I posle male pauze u šali dodade. Ako hoće u mrtvačkom sanduku, može. Ante je već prema dobijenim instrukcijama, nečujno i neprimetno poput duha Hamletovog oca, bio prišao kolima i slušao sav taj razgovor. Videjuši da mu se zlo piše, da će tu ostati, iznenadno povika. Mogu ja, ako nema bolje u sanduk, ako je neupotrebljavan. Znate, ovo nam je u Osijeku neodložni pozorišni posao i moramo biti zajedno. Dobro, uozbilji se. Naprosto uplaši vozač mrtvačkih kola, shvativši da više nema mesta za šalu. Ako vam nije neprijatno, izvolite. To što ste pitali da li je sanduk upotrebljavan, nije. Niko u njega još nije ni ulazio. Vi ćete biti prvi, a onaj kome je namenjen, nadam se, drugi poslednji. Reče vozač i otvori zadnja dupla vrata kola, po specijalno uređenoj šini izvuče sanduk iz vozila, ide sa njega poklopac. Morat ćete, obrati se Anci još jednom, morat ćete da legnete u sanduk, jer u drugom položaju nećete moći da se smestite. Ante onako dug i nespretan leže u sanduk, malo povijenih nogu u kolenima, za onoliko koliko je duži od nepoznatog pokojnika čije je mesto zauzeo. Vozač i Vlado gurnuše sanduk napred koji uz blagu škripu metala ometao sa živim pokojnikom unutra, u utrobi blistavo crne prepravljene limuzine za svečane ceremonijalne ceremonijale posljednjeg ispraćaja. Obrati se Ante od nazad. Kad ste me ovako upakovali u mrtvački sanduk, ne dopustite bar da me odvezu i zaborave u mrtvačnici. Nastavi Laura iz sanduka. Bogom živi svete. Namenjenog živima, postaviše poklopac pored mrtvaca. Pesma iz sanduka pozadi, poput pribušenog brujanja, nije prestajala. Mašina krenu prema Osijeku prvom, drugom, pa onda i trećom brzinom. Ove. Kako sam nešto fotografija, nisam sve uzao. Vidiš ovo iz njega, čekaj da vidim, ima tu. A kutle? Ko daje šta? Ne, ne, pa. Dosta, nema ono. Ima svi 15, 16, 17 godina, dođite ovdje se. Mi dođe devojke sa stomacima do zuba. Niko ne ide. Doviđenje. I odlučio je tako kao autokrata. A moj... Radiš decom, to je jako puno daje ti nagradu. Da. Deca su, znaš, mada i gluma uopšte i teatar je dosta zapaljiva stvar. Jeste, ali treba, znaš, treba znanje. Treba se posvetiti tome, apsolutno. Ej, Čuću, znaš šta ima novo? Šta? Bode u Nemačku i prijavi se na socijalu, njemu socijala 800 eura. I već bolje živi nego mi ovdje. Stavim, da. Plaće, sve mu plaće i 800 eura dobije. Da. Minimalno 800 eura. To mu je obezbeđeno, da. Ja ovdje radim za 300. I to gdje radiš, u kakvoj firmi ćeš? Da. Televizije, znaš šta. Ne možeš tu baš svako. Da, otprilike. Ne možemo da se odvojimo od mrtve ta... I danas sad znam kao šta da radim. Što da radiš? Ostaje. Nemo šta. Pa kako ćemo? Što kako ćemo? Sad ću ja da razmijem da nešto sad zbog 1000 dinara ili dve. Mm. Da, neću kao nemo što da radim. Ja isto, ja želim još jedno dete.
pogotovo što su ove moje sad postale razmažene, znaš, pa onda, mislim, daj da napravimo, da im uteramo malo. Pa, ova mlađa od 4 godine, šta mi radi? Rastura me, plače za glupost. Da, to, to mene čeka još malo, da. Imaju sve fazama, znaš. Sad ja čekam da prođe ta faza, mislim, dovešće još jedno dete, pizdava materna, pa će te biti manje od makovog za...